Vozni park javnog komunalnog preduzeća Gornji Milanovac od danas u svom sastavu ima i novu cisternu za vodu. Vršilac dužnosti direktora JKP-a Ivan Lazić ističe da preduzeće u vlasništvu ima cisternu staru 18 godina koja nije ispravna i ne može da se koristi. Prema njegovim rečima, sada su se stvorili uslovi za nabavku nove. Tako što smo sačuvali šasiju Mercedesa koji je nosio nadgradnju za auto smećar, to smo skinuli obzirom da je dotrajalo i ugradili cisternu nosivosti 7 kubika. Vrednost radova je 2 miliona 960 hiljada dinara i finansirana je iz sredstava javno-komunalnog preduzeća. Lazić naglašava da je ovim načinom pribavljanja cisterne ostvarena značajna ušteda. Nov kamion sa cisternom košta oko 8 miliona dinara, komunalno preduzeće za ovu investiciju izdvojilo 3 miliona dinara, tako da na taj način smo direktno uštedili 5 miliona dinara. Kako je objasnio Lazić, nova cisterna služit će za pijaću vodu i za pranje gradskih ulica. Javno komunalno preduzeće je u prethodnih godinu dana svoj vozni park upotpunilo i sa kamionom kiperom, terenskim vozilom za službu vodovoda i kanalizacije, autosmećarem i teretnim vozilom za efikasni rad službe odnošenja otpada.